Radio Serbona. Mnogo mi je žao što je na ovom divnom radiju mi je zabranjeno da psujem. Između ostalog, zato što to nije politički korektno i u klasičnom srpskom psovanju narušava se sve. Prvo se narušava rodna ravnopravnost. Šta se psuje? Znate već. Ima ona divna objašnjenje kako znamo da smo iz Srbije prešli u Crnu Goru. Jel znate to? Jel znate? Kad prestanu da vam majku i počinju oca. Ne znam zašto je to tako. Tu bi trebao jedan novi Veselin Čajkanović, antropolog, etnolog i genije, da objasni to. Ja imam neko moje laičko objašnjenje, ali ono nije politički korektno. Zato ga neću izreći. Jer meni su ruke vezane. Meni je jezik vezan. Ja praktično, ljudi, vama ne smem ništa da kažem zato što je ta svetska inkvizicija uvela političku korektnost. Ja jednostavno ne smem ništa da kažem. A zašto sam pomenuo psovke? Ljudi, to su najstarije reči srpskog jezika. Najstarije reči. One su se održale kroz milenijume nepromenjene. Recimo, evo šta mi prvo pada na pamet, možete i da pretpostavite, jel? To je jedna od najstarijih reči. Ona takozvana ženska stvar. Ja ne mogu sad ovde da vam kažem, zato što jednostavno vezane su mi ruke. Ja ne mogu. Pa ona, da izvinete, muška stvar. Zašto se ona zove, ona ima mnogo naziva, ali zašto se zove, recimo, najfrekventniji izraz, znate koji. Zašto je baš taj izraz? Zašto baš taj izraz? Pa to je deminutiv. Deminutiv od mali petao. To je čak pleonastična stvar. Razumete? Rusi će često kao oni su finiji od nas. Međutim, šta to znači? To znači da njihov jezik nije dovoljno drevan jer nema dovoljno psovki. Psovka nas vodi do iskona. I kroz psovanje, koje je naravno ružno, ja ga ne preporučujem, pogotovo ne starijim osobama. Nije lepo. Da starije osobe psuju, onda to čuju mlađe. I onda misle da je to normalno. Vidite, onaj izraz, ja sam to pominjao u mojim knjigama, i to je, o čemu se radi, taj papirni medij, on je nekako je to sve na papiru lakše. Ovako, kad ja to treba da izgovorim, ja se plašim, ja ne smem da kažem. Iz poštovanja prema ovom divnom studiju i ovom divnom radiju, ja to ne mogu da kažem, ali reću vam jedno. Onaj, da kažem, taj čin između muškarca i žene. Neki se od vas sad smeju. Nemojte se smeju. To je prastari izraz, milenijumima star, nije se menjao uopšte. I znači jahati. Zamislite to. Ništa, to je jedno obično objašnjenje prastaro. Isto to u takozvanom engleskom jeziku. Postoji izraz
shagging. Shagging. Dolazi, naravno, odakle bi drugo, iz srpskog jezika, od našeg izraza šega. To je jedno veliko objašnjenje, a kratko. Shagging dolazi od šega. To je sad jedan sloj. Ne mogu sad na ovom mestu da razvijam tu sad etimologiju, zato što bi otišli u vulgarnost, ali ima jednostavno, prosto objašnjenje šta to znači i od čega to dolazi. Od vreline. Od vreline. Jer životinje, kad uđu u teranje, kaže, upala se mačka, upala se, ne znam, kučka, upala se mečka. Od žarenja. Šega, žega. Samo srpski jezik ima tu dubinu i samo on ima tu snagu i tu jednostavnu priču. Lako objašnjivo. Ako bi sad krenuli u druge neke evropske jezike, našli bismo čuda neviđena. Ali to nije ništa neobično. Jer, ako su toliki jezici, a jesu, nastali od srpskog, pa normalno je da su i psovke u tim jezicima i izrazi, da kažemo, što glupo je reći, bezobrazni, jer oni to nisu. To su jednostavno životni ti pojmovi i oni naravno dolaze iz starosrpskog jezika. Zato ona priča nekih mudraca kako u srednjem veku Srbi nisu psovali, bili su mnogo fini, to uopšte nije tačno. Evo, recimo, dobro je znati, ko ne zna, da u krmči Svetog Save, moli vas lepo, Ilovički prepis iz 13. veka, za pedera ili kako se danas kaže geja, postoji srpski izraz dokumentovan iz 13. veka. To je muže ložnik. Tamo, da vam kažem nešto, bilo je strogo. Znate šta se radilo sa muže ložnicima? Oni su spaljivani. Vidite, nije bilo rodne ravnopravnosti i političke korektnosti u Raškoj u 13. veku. Radio. Serbon. Moje drage kolege iz studija Radio Serbone su me upozorili da ova emisija ide uživo. Ja to nisam znao. Dobro je da nisam počeo da psujem. Mislim, da koristim stare srpske reči od iskona. Zato što to nije politički korektno, ne sme da se psuje više. Nama je Srbima sve zabranjeno. Čak ne smemo ni da psujemo. Pa ja ne znam kako ćemo mi. Pa nemoj da se smejete, bre. Smeju se ovi iza stakla. Pa nije u redu. Zato što doći će ovi i sve će nam zabraniti. Neće nam dati ni da psujemo, ni da se veselimo. A ja ne znam ni jedan vic da ispričam, a
da ne uvredim kako bi se danas tim politički korektnim govorom reklo da ne uvredim ni jednu etničku grupu. Jer uglavnom znam viceve o tim pripadnicima tih etničkih grupa. Reći vam samo da i tu se vidi razvoj. Nekad su bili Bobi i Rudi. Njih su zamenili Mujo i Haso, a sada više ne smiju ni oni da se pominju. I čak ne smiju da se pominju ni Rama ni Lama. Tako da, jer onda bi uvredio, ne znam, ove, one. Ljudi, li vi shvatate gde ovo vodi? Šta ćemo se na kraju okupljati po pećinama, zabačenim delovima Srbije, da bi pričali viceve? Pa zar je to budućnost gde mi idemo? Je li to budućnost? Da ostavimo svi ispred pećine mobilne telefone i onda siđemo dole 500 metara u neko grotlo i pričamo viceve o Bobi i Rudiju. Da se ne uvredi ovaj ne znam ko. Eto, to sam hteo da kažem. O tom psovanju još ću da pričam. Zato što je to jako interesantno. I za kraj reći vam da je zabeleženo za one koji ne veruju da su Srbi psovali u srednjem veku, ima zapis dokumentovan. I odmah ću preći na stvar. Kralj Milutin je, pa ja ne mogu ništa ovde da kažem, on je opsovao papskog legata, natero konja na njega i rekao mu da, bre, da se nosiš bre ti u i onda su brzo preveli papskom legatu to što je rekao kralj Milutin na srpskom, zapisano je na latinskom, da ide u vulva matrix. To je naš kraj. To je priča o psovanju. Znači, ljudi, psovalo se mnogo. I pominjali su se svaki dan ti organi. I najzad, sad u jednom tekstu koji sam napisao za Treću svesku rečnika, koja će izaći posle nove godine, objasnio sam od čega dolazi međunarodni izraz seks. Ali to ne mogu da vam kažem ovako, jer ma nije me sramota, nego bojim se da nam ne zatvore radio. Jer svemirska policija ima robota. On ima softver i on samo leti po internetu i vreba. Nemoj se smijete, bre. Ja volim mnogo, recimo, Boba Dilana. To je onaj što je objasnio Hrvatima da su ustaše i koljači, pa su ga Hrvati tužili sudu. A sad je dobio Nobelovu nagradu za mir ili za nešto, ne znam, za alhemiju, ali ovaj neće da dođe da primi. Ne znaju gde. Zašto sam pomenuo Boba Dilana? Jesi tako kaže? Ovaj, on je, naime, ja sam koristio njegovu muziku iz filmova za neke moje, kako mladi kažu, klipove. I taj robot koji luta internetom, on je otkrio da sam ja koristio neovlašćeno muziku Boba Dilana
i ukinuo je ton na tim videozapisima na YouTube. Znači da ako on mene sad provali da sam ja pominjao one reči, znate koje su, on će da ukine radio emisiju. Ja mislim da taj robot radi za Marsovce. U to ime ja vas pozdravljam. Do slušanja sledećeg utorka. Mnogi od vas se pitaju zašto je utorak. To je dan Kosovske bitke. Kosovska bitka je bila utorak. I sledeća Kosovska bitka će biti utorak.